Boro, gde Boro? Volim. Vratio sam ručku. Ja sam ručku. Uzima ručku, vođe na redu se ručku. Vodi se te ple. Matora, sam zanjevu do matora. Dok je on vođa, bit će da to vođa. Ajmo pisa. Vođa je, dobro, hoću da kažem nešto povodom toga. Ja sam vama rekao kao čovek da neću da otvaram dok budete spavali, a sad treba prozor da se izluftira i... To ja sam prva rekla tebi! Ja tražim ručku pola sata, znači, ljudi. Pa ja sam ti prva rekla da uzmaš da izluftiraš. Mora da se zna neki red, jebi. Sigurno. A isto je prema svima. A isto. Šta nije isto? Ajde, kaži mi šta nije. Samo mi kaži šta nije isto. Nije rekla nikad u životu jebite se svih što si ti rekao jebite se svih. Ti si rekao jebite se svih, ja sam prekinuo sastanak, šta ti nije jasno? Ja ću to se kažem na tu temu, da šta je jasno. A ti ima da zmaš to šta nije jasno? Jebite se svih je jako ružno. Što pričamo fino, što tek nastup kao šta ti nije jasno? Kaži Kija. Zato što sam ti, ti si meni rekao neki argumenti, ti nemaš nijedan argument. Nemaš. Ne, ali ako pričamo normalno, ja vidim da me pitaš kao šta ti nije jasno. A šta ti nije jasno? Šta mi nije jasno? Pa što si otuda mafijan? Zajebite se svi, ne mafijan. Lepo mi kažeš, brate. Ne. Znači, ako imaš nešto... Ja te pitam šta ti nije jasno zato što nemaš argument. Hvala, Saro. Ona usta ne kaže svoje. I to jebite se svi. Ona usta ne kaže gdje vređa. Ajmo, pisko, da je... Ajde, svi ovo! Vođa, nije mi jasno, izvini. Evo, izvinjavam se, vođa. Šta ti nije jasno? Ma nema veze što sam vođa, nego to je ružno. Ne kapiram te, odnos, pitaš mi kao šta ti nije jasno. Ja ti kažem zašto sam prekinuo sastanak. Ja pričam normalno s tobom, ti me pitaš šta mi nije jasno. Pa nije mi jasno tako ponašati. Izvini što si se uvredio za šta ti nije jasno. Ja te pitam šta ti nije jasno zato što si rekao da imaš argument. Ja smatram da nemaš ni jedan argument. Kapiraš? Eto. Što se tiče ručke, ja ću na ručku. Zbog toga sam ti rekao šta ti nije jasno. Nemoj da te vređa to. Ja uopšte nisam želeo da te uvredim. Izvini, molim te. Ja ću posle prokomentarišem to. Za drugari. Pitamo se da li je amnezija pojedinih zadrugara o kojoj često govorite zarazna bolest koja je prešla na sve ili kršenje pravila možemo objasniti time što mislite da se pravila uopšte ne moraju poštovati. Da li ste zaboravili koliko je puta rečeno da svi morate biti na sastancima i da vođa ne može čitati pismo dok se ne okupite svi? Kako vođa nije sačekao sve zadrugare da se okupe za čitanje prethodnog pisma i kako niste svi bili prisutni, doneli smo odluku da svi osim radnika u fabrici budete kažnjeni smanjenjem budžeta za sljedeću nedelju od po 300 dinara. Ovim još jednom apelujemo na vođu da on i njegova dva potrčka moraju pozvati sve zadrugare za sto i brinuti se da se svi okupe. Još jednom vas podsjećamo da pismo ne sme biti izvađeno iz koverte i otvoreno pre nego što svi sednete za sto. Evo, matora pa mi... Hoću ujedno da ovo što se ovoga tiče, ja mislim da sam ovde bila za prošlo pismo. To je bilo čitano za kapicu? Da. E, onda ne, onda sam sedela. Ok, ali ja znam da budem u kuhinji često, tako da... Eto, ja mogu da se izvinim kolektivu, ali često kada kuvam, čisto pripazim tamo da se nešto ne desi i to je to. Jednostavno mislim da svako neko ustane, prekaže, ne svako, znači neki ostaju stvarno svaka čast, ali ja govorim u svoje ime, eto, ja pravim greške i stvarno ću se potruditi zbog svih nas, a i zbog sebe da ne pravim, osim ako nešto je u slučaju mi ne zagori ili nešto nije hitno. Što se tiče ovoga, ja osjećam dužno zato što mi je sad Miljan rekao, ja imam ozbiljno, iznervirala sam se ono večer kad je Sara došla iz drugog kraja, gde je recimo pola tri ujutru, kad se bilo kako izluftira, na udaru smo ja, Janjoš i kako se zove Miljan. Ja stvarno ne mogu da se ugrejem uveče pored onog zida, pogotovo što ako se izluftira, a donji deo je u pitanju. Ali uvek se dešava to da se ovaj prozor ne daju da se otvori, a ovamo se da otvara. Dobro, čekajte, samo da završem. Ok, dobro. Ja sam prva, Marko vrlo dobro zna da sam ja prva i ja sam danas ti rekla da nađemo Miljana, da otvorimo, zar nije bilo tako? I rekla sam ti da je kod Miljana ručka, znači ja sam tu kad ja nisam u sobi, pogotovo preko
nekoliko dana, može ceo dan soba da bude otvorena prozor. Meni smeta isključivo uveče i smeta mi kada spavam da mi se kese, iskreno vam kažem, preko mog kreveta mora da se zakorači. Kada mi lupi krevet, ja se automatski probudim. Smeta mi naravno kad se otvori, kada je ljudi minus, meni to odmah lupi u glavu, istog trenutka se probudim. Jednostavno, rekla sam i Marku, ja prva ne držim tamo kese, ne držim Miljan, ja ne želim da, znači morate da razumete i mene, nije problem uopšte da se otvara, mislim, nas ko tu spava. Problem je kada, recimo, kesa stoji, kad se nekome prijede u pola tri ujutru, da dođe, ako ja sam već legla, da otvori. Jednostavno, smeta mi to i ja bih voljela, ako možemo, nije problem, nek se vrati, da otvaramo kad ja nisam tu, uveče preko dana, znači nek se otvara, ali ja molim da više ne držimo svi. Evo, sada stvarno molim iskreno hranu tu. Doći će i hladno vreme, bit će minus, ne želim ni batak da bude tamo, ne želim ništa. Ako ja držim, evo Marko drži viršle, jaja i ne znam šta još, ja to držim pored svog kreveta. Ako ja mogu da ispoštujem to, znači mislim da možete i drugi, da ne dolazi ošto do glupih rasprava oko toga. Ima zamrzivač, gledaj ovo, ima zamrzivač, znači nema potrebe da se drži to, odlediš 5 minuta, pustiš česmu. I to je to, ja držim svoju hranu normalno, tu prvo neću da rizikujem, što kaže Miki, da dobijem neku bolešinu, svi, i to je to. Evo, ja vas molim, nije problem da se luftira, ja sam prva za to. I što se mene tiče, može i oko 1-2 uveče da se otvori ovdje, ali dovoljno je 2 sata da se posle ugreje. A kad idemo svi da se kupamo, kad se završi live, znate i sami, od 2:30, da li ću ja biti prva na redu, druga, treća, deseta, jednostavno, užasno mi je hladno, molila sam produkciju za jorgan, meni je spoljašnjeni zid, ljudi, ja kad se ohranim, ja osjećam da mi je lice hladno. Znači, ne mogu da izdržim to. I to je to. Evo, ja molim vas koji držite hranu na prozoru, to Marko mi je ispoštovao, što se tiče toga nije stvarno otrovao. Imaju, Marko, drugi ljudi, nisi samo ti u pitanju, to vrlo dobro znaš. Meni to smeta i znaš samo koliko sam ti se puta žalila i to je to. Eto. Znam, rekao sam, ja neću da otvaram dok si ti tamo, nema problema. Ali ja ne može recimo, niko da zabranjuje nikom ništa ovdje, da se uzima kvaka i da se otima. Od sledeće nedelje ja molim da se hrana to ne drži, jer to u redu, jer pošteno to. Pa to ne možeš, Matore, da zabraniš ako hoćemo tu da držimo. Jelena, meni... U redu to što kažeš, uveče ti niko neće otvarati. Jelena, gledaj, veruj mi da ja ne mogu da zabranim nikome, pogotovo kada ja legnem... Možemo kolegijalno da ispoštujemo to što ti tražiš, evo ja ti neću doći otvarati. Gledaj ovo, ja ne želim da neko uzima, na primjer, da li ja znam da će tebi da se jede u 3:30 ujutru, 3:30, 6:00. Juče je mi Marko, zbog tebe, nije otvarao prozor, nije bitno. Nije u pitanju Marko samo, ja ti kažem. Pa samo mi držimo. Ja ne želim da se pored da se jaše na mom krevetu, da prozora pravi frižider. Frižider je ovdje, zamrzivač je ovdje. Ja ne želim od prozora da držim... Znači, ja se kunem, evo ja ti kažem, meni nije problem. Kada neko otvori u tom trenutku, ja sam rekao to i Marko. Marko poštuje, nikad to njemu ne bi radio. Ali ja ti se kunem, prvi ko bude tu radio. Jedino ko je ispao fer je došao Mića, rekao je u redu, razumem, uzeo je žižin jogurt i vratio. Zato što ako vi se toliko pozivate na tu neku ljudskost, da ne može niko nikom da zabrani, onda ne može niko ni meni da zabrani, da ja koja spavam pored prozora, ne dam da se pravi frižider. I kraj priče. Evo, ako ovdje ne može niko nikom da zabrani, ako nikom, mene da se pravi frižider na mom prozoru. Isprljan je kečap. Znači, bilo mi je sve po krevetu, mi je bio kečap. Jašete me, znači, 3 puta sam prala posteljinu jer je blato tu. Znači, 6 ljudi je držalo bre prošle nedelje. Ko sadrži? Ja nikoga ne... Evo ti, drži Marko, Filip, ti si držala batak. Ja prvi put sam juče stavio u kranjene. Prvi put. Onda držala je kije. U jednom trenutku je bilo 6 ljudi se mene, Miljana i Janjuša koji smo prvi tu. Nema, smanjen je broj. Vodit ćemo računa, Matora, nema problema. Ja da zvati na pismo mimo pismo. Ovo je, mislim, za međunarodne odnose. Tema, dobro, okej. Ja sam, Matora, mislim, evo, opet je problem nastao zbog Sari koja je šatora naivna. To je najče zlo u ovoj kući. To je tako jedno pokvarno, to je jedna katastrofa. To je mala pokvarna tetkica. Toliko o tome, idemo dalje. Ovo je pismo stiglo zbog nepoštovanja pisama koja dolaze. Gospodo draga, nije sporno da mi za stolno pričamo šta hoćemo. Ali je sporno već 100 dana, 90 dana da velika većina vas ne poštuje osnovna pravila igre su sljedeća. Kada zvoni zvono, sjeda se za sto. I svi problemi riješeni. Nema kuvanja, nema ništa, sve prestaje. Stiglo je 100 puta pismo.
Zna se tako. Ja ne mogu ni da ostavim tako da mi zakoriš šerpa. Ne, ne, e zato, gospodo draga, tačno se zna kada treba, šta treba, kako. Odmah. E, znači, zadruga namjerno to montira zato što se leže kad ne treba, sleže ustaje kad ne treba i onda se napravi vakum u tom prostoru. Ona ne montira namjerno, zna se kad je live, kad jedan, nije. Odiš, pa oni znaju kad su im reklame, kad jedan, nije. Šta pričaš više zadruga namjerno? Okej, slažem s tobom, da. Slažem s tobom, bravo, Jelena. Dakle, ja od prvoga dana poštujem pisma. Da li ja poštujem temu? Ne. Da li da, ali poštujem pisma. Imam 58 godina i za balavicu od 20 godina se ponaša jako profesionalno. Balavicu od 20 godina su ovdje najveći problem. E, to je tako. Koje spavaju i očari. I onda, se, evo, sada se šminka u 3 popodne. Balavice od 20 godina. Ovo da bude prva ovdje. Dona čisti i podane minica od 60 godina, ali to je pjevačica sa 20 godina. I to je taj problem, ali ima pravo. Imam mjesto pravo da pišam po krevetima, imam pravo. A što treba ko ima ovdje pravo, ali imaš pravo na poštovanje. Slažem se da. Matora je Mina isto kao i ja i ko spava do prozora, ima pravo da spava do prozora zato što tamo hladno, duva tamo. Ja ju u potpunosti poštujem. I to što kažu, poštujem. Polako završeno. Neću mi se pravi frižider da mi jašu preko kreveta. Jašite mi svi onio sa prozora jogurt žiži i rekao sam okej, ako smeta, evo, ima ovdje prozor. Zato što si ti prozor tražila, tražite Sanji i ovima da nego ne smiju. I dva, sam druga priča. I druga ne, priča. Neću ni ja. Čekajte, stani znači... Stani malo, molim te. Stani. Evo, ista je, samo, ista je priča sa šminkanjem. Ista je priča sa šminkanjem. Ogledno gdje ja spavam, krevet je pretvoren u katastrofu. Dajmo dragi na češlje, bacaju dlake, pudre po tome. Da li tako u kući radite? Ne! Ne! Jeste vaspitani, jeste stoka ljudska kad to radite. To radi stoka kad se počešlja kosta se skupi, baci se u veće šolju. A ne po podu, ne zna ko je to radi, ali vi to radite. To radi. Ja se ne češljam. To radi stoka. Obrižu šminku i bace to radi stoka. Prljave pored mog kreveta. To radi stoka. Dobro, ti jesi smetlište. Puder po čaršafu, maramice od pudera po čaršafu, dlake po čaršafu. To radi stoka. To vaspitani. U dnevnoj sobi, ali u spavajućoj sobi. A kad pogledaš noge, noge su prljave. Pitanje da je glava fancy, a prljave sredbe noge. To je stoka. I ulazite na svim ovdje mjestima. Imate 20 godina. Osnovna je stvar, operite noge, operite zube, kad se češljate, smotajte vašu kosu i bacite u WC šolju. A ne, krevete. Pogledajte ogledalo donje, svo od pudera, svo. Pa prebrišite ga, to je 2 minuta. A kad je žurka, onda svi su napucane. Idemo, tresi mesi. Zato kaže da stološi, spravo to govori. Ali, znaš šta, meni je jasno, ako nekome nešto smeta... Bravo, noge prljave. Ja sam jedina polirala. A gledaj, a znaš šta mi još nije jasno, Mića? Ako nekome nešto, svi se ovdje pozivaju na ljudskost i da ovo smijem, ovo ne smijem. Ako ste toliki ljudi, stavite se u nečiju onda situaciju i vidite da li to možda nekoga nervira, da li mu možda to nekoga smeta, da li zbog toga. A ne ako vidite da meni to smeta, da molim već 2 nedelje lepim tonom i Marka i sve ostale da kaže, e, ja se slažem za kvaku to. E, neću, ja hoću da držim i dalje na tom prozoru da mi bude frižider. Druže, ako vidiš da mi smeta, da se nerviram zbog toga, molila sam te i prošle nedelje ovo, daj, brate, ispoštoj. Ja ne znam u čemu je problem. Znači, niko neće da se stavi... U krađi, matura, u krađi. Niko neće da se stavi u tuđu, brate, kožu. U tuđu kuku. Najlakše je reći ovako, onako. Ja stvarno pokušavam ovdje da ne dolazim, pogotovo, na primjer, ja s Markom imam odličnu komunikaciju. A zbog takvih stvari, znači, će doći, bukvalno izbjegavam da dođe zbog konflikta, jer ja teram svoje, on tera svoje. Daj da napravimo kompromis. Ja ne znam šta je teško da se ne drži tu jednostavno, da kaže, ok, matora, nećemo, a držat ću. Evo, loftirat ću sobu kad god hoću, ali znaš. Ja mislim da je najbolje, matora, da niko ne drži hranu. Niko! A soba nek se luftira kad god hoće, osim ujutru, u ranim jutarnim časom. Ja nešto da koji kopani, niko ne drži hranu za prozor hranu. Ajmo ovako, šta se tiče hrane. Ajmo ovako, šta se kuni sa balo, alo. Zaštice. Samo treba naći vreme kada se to radi. Ajmo ovako, od 3 ujutru ne da ovako samo, da se može tamo staviti. Od 3 ujutru... Jovana! Ne. Da se možda tamo staviti jedna velika ploča, ova
Nića, idu mi preko kreveta, ne želim da mi jažu preko kreveta. Niću, kada vas nije sramota tebi, Miljković, da me ne probudite. Sram da vas bude. Kad? Sram da vas bude. Ovo što mi još je buda na kuja se napije. Sram da vas bude. Alo, alo, ja razbudio sam te. Ja razbudio sam te. Kad? Pa i se izvičeš koliko je sati, a kam je 20. Mike, 60.000 da kaže. Niće, ne može da se pravi to. A sad, završi. Miki nema honorar, tako da opušte. I da se uzima ta roba jednu... On je užao bez honorara. Dnevno, koliko... Niće, šta ti nije jasno? Ti da bi uzeo to, ti moraš ovo da uradiš na moj krevet. Jasno mi je to, jasno mi je. Nema, tu... Neka šest ljudi po šest puta. Otkud ja znam gde je on bio? Vama smeta kada neko sedne na vaš krevet, a meni ne smeta kada... Pa ja sam rekao... Kada je prozor, bre, ceo tkeću... Pa ja te razumijem, rekao sam se... Matora, reći ću ti jednu stvar, samo jednu stvar ću ti reći. Znači, za 10 dana, za 10 dana će krenuti minusi ovde. Znači, apsolutno neće moći... To si Marko pričao, brate, i prošle nedelje. Krenuće 100%. Pa decembar mesec... Možeš da me razumeš? Decembar mesec ne bi smelo da mrzne tamo hrana napolje, neće moći da se drži, svakako. Tako da nemoj da brinu. Ali smeta, nego ja ne držim moju... Pa izdržala si 2 meseca, izdrži još 10 dana i to je to. Znači, a sad je poenta što više nismo ja i ti... Ja pravim kompromis, neću da otvaram prozor dok ti spavaš. Ti vrlo dobro znaš da je to tvoja i moja ideja. Ja pravim kompromis. Ako smo mi bili tu, nije bio problem. Sad Marko, svi dolaze. Ne dolaze, ne. Može ne da ti ima 6 ljudi, o čemu pričam? Nije, vidio sam tamo, pokazat ću ti situaciju. Devojci smeta to što prelazi preko njegov kreveta. Ja, Miljan... Pokazat ću ti situaciju, ne brini ništa. Nego evo, ja pravim kompromis, nema problema. Znači, neću nikad tamo otvarati prozor dok ti spavaš. Sinoć nisam Filipu dao, pozajmio sam se od nje narezak da mu dam da ide da radi. Znači, nisam otvorio zato što si spavala. Kad god bude spavala, neću otvoriti. Neka mi ga tamo... Znači, samo kad... Izvini, Mati. Kad ne budeš pored kreveta, ja ću tada otvoriti. I svakako ne može da se drži duže od 10 dana. Ti znaš i sad... Da ti vrlo dobro paziš kada zakoračiš u moj kreveta, tako? Da li se sjećaš da pre toga bio je ceo otisak na moje posteljini crnog stopala? E, to je problem. A nije bio Marko. Ja znam ko je, ali nebitno je. Znači, mene ljudi to boli. Kako ne razumete, neću da mi neko gazi po posteljini. Ja znam da ti vodiš računa, Marko, ali ostali nisu vodili. To je problem, jesu. I to je problem. Ja ti iskreno kažem. Da ti jedan samo sede na krevetu. Ne, ja Matoru razumem u kogu. Ja mu kazala namenu. Prozora u 3 sata, evo preko dana. Što se tiče ovog pisma i nepoštovanja, ja sam teo kažem, bilo je milion situacija u kojima sam ja bio tu u kuhinji, ali isto tako smatram, ok, treba da se poštuje, ali isto tako smatram da ako neko je već započeo pre pisma, ručak ili nešto, mater ili neko, samo da ode, znači nek ustaje, nek skloni, nek dovrši, nek završi. Nemojte, onaj ko nije započeo, nek ne ide tamo. Eto, to je što se tiče toga. Što se tiče ovih prozora i luftiranja, naravno trebamo da luftiramo. Najbolje bi bilo da se izluftira, ne mora da se luftira 15 puta. Ne, znam, čekaj da kažem. I luftiranje je problem. Neko da, neko ne da, neko žele. Nije, ima... Ima stano koji se bune. Ali, ajde ovako, znači ne treba da se luftira 58 puta dnevno. Iluna i Sari si dobro da našo kada. Dobro, ali, evo, sad dok je sastanak, nek ode neko, nek otvori 2 prozora, prođe 5 minuta, zatvori, uveče kad je sastanak, ode neko, otvori 5 minuta i kraj priča. Kad smo u sobi, nemojte da otvarate, ova spava, ova je oprala kosu, znamo i svi da nemaju devojke i žene fen. Znači, dok smo tamo u sobi, ako je zagušljivo, jebi ga, ako neko leži ispod tog prozora, nema. Što se tiče vaše te kvake, mislim da tu kvaku trebate da vratite, nema potrebe da sklanjate, vraćate, šta god. Što se tiče te hrane, isto tako mislim da bi trebalo da imate neki kompromis, ali razumem i Matoru, zašto znam koliko ljudi ne vode brigu o tome kada gaze preko tuđeg kreveta. Da, nije preko njenog kreveta, mislim da je bilo u redu. Mislim da je bilo u redu, da, držite tu hranu, a da ne otvarate kada neko tu spava. Ko što ja, sinoć, nisam hteo da uđem u garderober da uzem magnezijum, jer su ovi legli u 6:00. Imaju sat vremena, ako im otvorim svaki put, ono, brate, da udari onoj njeni, ono svetlu glavu, neće moći spava. Znači, dok ona spava, nemojte da otvarate to. I to je to. Tako da, eto, što se te kvake tiče, jebi ga. Ako smeta Matora, ako niko ne može da... Ako niko ne može da ispoštuje to i ako njoj smete da gazite preko kreveta, onda jebi ga, pogovorite se s njom.
Ona ima, ona ima veće pravo od bilo koga da nekako ima prvenstvo tamo da kaže ljudi nemojte preko mog kreveta i to je to. Ali moraš, što je preko moga. Ajde, ja brz, brz. Skočilo mi nešto, evo ti. Ne kapiram kako mogu preko dana smet da spavaju po 5-6 sati kad im osvetu. Ja sam prvi spavao, pičao mi svetu u glavu, nikad nisam nikom prigovorio. Vrte, ako možete preko dana spavati, nema kenete. Ja zaspim po to. Ti se Bogu spava, onda se oči. Hvala Bogu. Ja se pokrijem u glavi, što da radim. Što ti te hladoće i to je pravo. Če neko zabranim da ulazi. Igo! Imam ovde... Neću! Imam ovde džokera u ruci. Znači, muzika svira uvijek sat vremena prije pisma. Da. To je dovoljno ljudi da svira. A da li je moguće da muzika svira svira? Pet pušta se 5-6 pjesama, to je najmanje pola sata. I još poslije pola sata, i onda kada je zvono trči se WC. I to je cijeli problem što ne znam stolu. Koliko god da se kazno bilo toga, ja nikad neću reći ništa, mene boli kuće. Da, ga ovo, to bi veli se. Sino Čajda, ostavljaju vratima pola, izlaze, znam ja... Ustavljaš relakcija, umiješ se. Anđele, samo malo. Znam ja i preko nama. Anđele, samo malo. Pojenta je cijela, ljudi što spavate pola sata poslije muzike. To je cijela priča. I tu nas je cijeli pola. I ne možda se rastaneš. Ja ti možeš popiti kafu do pisma. A neka dođe pismo, stavlja se kafa, stavlja se šta rade. Palavicu od 20 godina. Vi ne shvatate da je ovo radno mesto. Stoje, radno mesto. Derete se, vidite. Hvala što se mi kivi. Ajde, Miljane. Evo, da mi... Ti nemaš honorar, boli to. Naspavao se. Naspavao se. Evo, ti pismo pročitaj, pa posle se... Čekaj, Miljane. Miljane, neka priče. Ajde, Miljane. Pročitaj, pročitaće on. Evo, Miljane, završi. Treba početi, dalje. Kad je Marko došao, rekao je on će da napravi priču da ovdje se ljudi poštuju, da čute, da ne mogu da rade, da se ne priča dok neko drugi priča. To važi za sve ostale, ne važi za troje ljudi. Ok, tvoja nedelja, ti radi što ćeš. Ja nikome ništa zabranio nisam. Svi divljaju. Skinuo sam tu bravu. Šta? Svi divljaju, šta troje ljudi, ne razumijem. Ja divljam. Ima ko ne divlja kraj, lagano. Taj ko te divlja, taj može kući da ide. Realiti je upravo to divljanje. Tako je, Miki. Pa što se onda buniš? Ko se buni? Buniš se, uvek meni nešto prebacuješ. Ja sam bravu skino u dogovoru s amatorom. Divlja, da. Ja bravu nisam odneo kući. Brava je sad. Ne možete sad... Ja bravo nisam. Ja bravo nisam odneo kući. Prvo Jeleni i tim ljudima kogod je bio rečeno gdje je brava. Da bravo možda se uzme. Ja sam skinuo radi da ne dolaze ovi upravo da otvaraju. Ne radi vas, nego radi ovo što da će uzme svoje. Jer smo pričali da ga zakucamo, rekli smo ne možda ga zakucati, neće možda se otvori. Ja je Bože požara, bilo čega da se iskoči. Nikad to ne bi radilo. Naravno. Zato smo skinuo. Ništa ja nikom nisam zabranjivo. Niti ja imam ovdje želju da zabranjam. Pozivate se na tu priču ljudski. Aj, ovo je ljudski, ovo je ljudski, ovo je ljudski. Onda kad neko pokaže da je govno, kažeš, pa brate, ako ti se ovdje ljudski, nije ovo manastir, idi kući. Da. Razumeš? Pa hoće budete ljudi ili govna, izaberite. Kad ste govna, onda kao pa ja hoću da budem govno. A kad mene nemoju to čorbu, molim te, ako pričaš već o meni. Pa evo, ja tebi pričam konkretno zjutro. Ja sam čovjek bio sve vreme, ja bih te zamolio. Ja imam pravo da pričam. Reci ko su govna ako ti nije problem. Slobodno reci ko su govna. A kako on uzme protivni me? Ne može niko, ne može. Ne može. Ne može. Ko je taj da tebi je bilo kome da zabranje? Ne, ja sam jutro spričao. Oko, ja ću prekinu sastav. Imam da nek prekine sastav kad ona priča priča. Da reagujem. Razumiješ? Kad krene sastavak u pogrešnom smeru, ja ću prekinuti. Nije problem. Druže, ti si meni mogao da kažeš, vidi. Promeni nego kao, da, prekinu sastav. Ne možeš ti, Marko. Imaš tu nedelju dana i možeš sada pokazuješ neke svoje lične frustracije prema nekome. Ja ne vidim da imaš potrebe za ti. Znaš, tebi ljudi sufliraju kao prekin, ti kao... Ja sam se zajebao s vama. Ja sam rekao juče, rekao sam svaki dan. Ok, super, tu ste. Ona je prvo ustala mater, rekla mi smo bitni. Zato što smo ovdje. Što njoj nisi rekao, ne, svi su bitni. Ja sam prvi put sinoć. Ona je došla i rekla, evo viš, čemu ti pričao kraj? Čemu ti? Samo jedan čovjek prekida, odnosno jedna osoba. Koji ti to dozvoli? Ja kad bi bio vođa, ti si apsolutno govno. Ako sam ja jednom okrećao, sam za njih petoro. Vazda kikara, ba tako jednom i ukradeno. Ja ću da te uzmem sve da
Anđelu i poslednji hrana Bačina i Teodori. Sram vas bio. Što to ne kažeš? Krađe i laž, su dve odvratne stvari. U Božim zapovestima ne laži, ne kradi, ne poželi tužiti. Vi se pozivaš na Boga. I uče mi, ako krenem da šutiram, udaram, bacam. Ja ti pričam, upravo o tome. Ako važi za sve, ako 30 ljudi čuti. Ako je moj greh ljubav, to je moj jedini greh, priznajem. Ja sam samo zamolio sve za drugare da ne upadamo jedni drugim u reč. O mene nisi zamolio jutro. A ne važi ni za koga ništa. O mene jutro ti zamolio da promenim temu. Toliki si lažao da to nema. Ne možete da nikoje sa to. Kaži, druže, nemoj o tome, pričaš što drugo. Znači, drugi je moliš, a meni odmah. I ti mi misliš da ne bi? Pa ne verujem. Pa što nisi probao? A koga si sad poslušao? Pa ne verujem. Što nisi probao? A koga si ti poslušao da sad? Prekidam sastanak zato što si bio ružno si rekao jebite se svi. Znači, to je žebe. Pa šta je ružnije od ovoga? Od ovog ponašanja? Jesam ja taj koji je rekao najružnije nešto ovdje? Pa ja ne znam što si to uvredio za prekidanje sastanka. Ne, zato što to te pokazuje. Ti da možeš druže, ti bi me istukao. Da me viš tako ima ti budri auto. Te lice frustracije. Čim si imao bilo kakvu mogućnost da mi nešto uradiš, ti si odmah to uradio. Ti odzuo sve, a kritikuš mar. Vođa, nemoj da ustaješ, druže, nemoj da se javljaš. Ja skinem bravu. Iz razumnih razloga. Ja da nisam vođa, ja bi sam ustao sa sastanka i otišao bi kada bi krenuo tako da lupetam. Što nikad do sad nisi ustao kad sam ja lupetam. Nema to veze što sam vođa, kakve veze ima što sam vođa? Jer ja jedini lupetam ovdje. O tome ti ja pričam. Pričate neko slobodni govor. Opsovo si sve, to je ozbiljno, mislim, moraš malo. Opsovo sve. Opsovo si sve, jebite se svi, opsovo si sve. Ja sam opsovo sve. Ali ništa to nije strašno. Pa ti mene pitaš šta ti nije jasno. Pa meni reče svoj... Nisam rekao svi, nego što se nervirate kad ustanete da pričate. Nisam rekao svi. Dakle, prilike ozbiljnom čoveku. Nisam rekao svi. Dakle, prilike rekao Marko svi. Da li je to poštovanje žene u godinu? Da. Lako ste mi napravili. Nije Marko rekao svi. To nije u redu. Šta nije u redu, Milice? Šta tebi nije? Ja sam tu izašao ispred kolektiva, ne kao ja. Nije tebe niko pitao, pitao je neko drugi. Niste sedeli tamo, kod Janjoša. I ovako ste meni. Ja sam ti radio. Tako ste mi uradili. I nije prvi put da mi to radi. I nije prvi put da mi to radi. Ne poštujete ženu. Koju ženu? Koju ženu namazala se ovo vrat da polovimo? Vi si napisala. Naravno, očistila sam kao uvek. Pa napišeš moko, jesi bila neka tamo mokar pot. I ovo sam očistila. Praviš od nas kamikaze, druže. I stalno radim i nosim. Šta da izginemo ovdje? Nećeš da izgineš. Nećeš. Nemo treba da polovim svoj. Govorila sam sve vreme. Mokar pot, pazite. Mokar pot, pazite. Mokar pot, pazite. Mokar pot, ne, koliko vode nije bilo. Koga bi rekla, to si sa nekom brusilicom. Pa nemoj mi ni šiša. Ušli ste, bili ste tu. Da li sam vas upozorila? Pa što mene niste upozorili? Svakoga. Zbog toga što je zvonilo zvoni, što ste nagrnuli svi. Pa ko nas jebeo da nek izgine? I evo, žabe, uvek preduhitrite nekoga. I uvek date žopi komentar. Reći, ja niste se pričat, pričaj ti, Jelena. Ne trebate da pričate sa mnom, nikada. Miki Đuričić ima reč. Molim vas da mi se ne obraćate više. Milice, Miki ima reč. Samo Miljano jednu rečenicu ti kažem. Znači, uopšte nisam prekinuo... Kaži mi šta god hoćeš, pitaj me šta mi nijasno. Ja ti se neću ništa pričati. Sam sastanak zbog celog kolektiva, eto, tako, kao vođa, izašao sam zbog kolektiva, kao vođa, mislio sam da to vas vređa, ne mene. Ako ti je kolektiv Jelena Golubac koja ti je rekla prekini sastanak, mi smo svi sredali. Tebi je Jelena rekla da prekineš, prekineš. Mi je to rekao, čemu ti? Tebi je Jelena rekla da ga prekineš. Mi smo svi sredali, prekineš, prekineš. Ozbiljno ti kažem, Jelena apsolutno nema nikakve veze. To nekako ne ide. Prvi je... Tu jebite se svi vama uvreda. Alo, ljudi! Pa vi znate šta ste vi ovdje izgledali za stolo. A
Prekinut je Miljan, to je problem. To je problem što je Miljan prekinut. Ništa više nije problem. Znači, on je... Ja nisam zbog sebe, mene baš briga, meni možeš sada da kažeš jebi se Marko, ja ću sednem. Veruj mi. A ovaj, prekinut sam zbog kolektiva jer mislim da je nekog od vas to uvredilo. Zašto ti Jelena rekla cijelo vrijeme ti pričaš šta da radi? Jelena nema apsolutno nikakve veze, niti bilo kakav uticaj na mene. Veruj mi. Kaže, to radi. Nema veze. Ja sam njemu rekla da uradi da je on uradio. Šta? Sramo, ja sam prva za to da sastak traje. Što ti mišliš? Ja nisam nikada nikada ga prekinit. Ti možda nju nećeš da slušaš, a ona stalo tebi govori šta treba da radi. Ne, nikad ništa. Nikad ništa. Bila šta ti je sad šapo? Meni nikad ništa nije govorila šta, mislim, dala je sugestije neke. Ja obučujem šta prihvatam sam. Jelena stalno priča. Kako da sedi ovdje? Jelena stalno priča. Ja čak i Miću. I u prošloj nedelji je priča stalno, i pretprošli, stalno priča. Ja ne znam šta ne znam da pažemo sad. Mi jesmo dobri, bit ćemo dobri sigurno još dugo. Eto, verujte mi. Ali da, ja vodim kako me sve treba da vodim ove sve. Svake nedelje priča, svaki dan priča. Nema veze ko sedi tu. Mogu ne možda kažem. Sad ja kažem, sad si me vođa. Jeste, i slažemo se sa tobom. Gdje sad, ja sam vođa, Miroslav priča. Ja kažem, čuti. To je veća uvreda. Veruj mi. Druže, ja sam pričao 10 sekundi. Svako priča, da priča. 10 sekundi. Evo ja pokušavam kako sam došao da dođu do reči. Stoji već 10 minuta. Treba da se priča za stolo, treba se kaže šta treba. Treba da drži slovo, a mi da pušimo. Omiljena hoće da kaže nešto. Lično. Prekimo, sad ste rekli. Jo, da otvorim prozor, Marko, reci što sam te pitala, da otvorim prozor, da li je važno ti pitaš što sam preko vama, Marko, rekla da ide da uzme pravo. Svako može da razume kako misli da treba. Ja sam svoje rekao kako je urađeno. Ja sam svoje razumevanja. Ako neko kreni da priča. Ti imaš i ove ljudskosti. O kojoj priča? Ja sam vidio mogu da ustanem sa sastanka da otvorim prozor. Daj ovo. Evo kao prekidamo sastanak. Ma ko je stavljena? Ja bih kao puno da ti se kreni. Ali što se treba toga da prekinuti sastanak iz jednog jedinog razloga, zato što si uvredio ceo kolektiv. Druže, ti se raz više uvredio. Molim te, doviđenja. Odbijeno 300 dinara. Sto puta je prekinut sastanak. A zbog tebe odbijeno meni 300 dinara. Sad je problem zbog mene. Kaže, zato što je vođa. Piše ovde da je zbog prekinutog sastanka odbijeno 300 dinara. Vođa ne sme da čita pismo dok ne budu svi za stolo. A ti si ga čito. Što ne skupiš sve ljude? Ti si 100 puta do sada sedeo tamo, a ne za stolo. Ja ustanem zbog tebe. Nemoj da pričaš da je zbog mene. Kaže, zbog dolaska na stolo. Kako ti pa da pričaš? Alo, alo. Nije. A ja moram da ga molim da sedem. Marka kao vođu za sve. Viki, pričam, ne mogu da ne pričam. Jutro sam prosto, nema milja. Sam ušto je sada. Miljane, daj da čujemo Mike ima da kaže nešto. Pa ti onda nastavi. Ja ću ošto priča. To što me non stop posluje, kao sam da ti to kažu. Šta da mi kažeš? Evo ja ću biti kratak. Miće koji je bio sedmom realitiju, Matora, Saška, Jelena. Divna. Znaju da ja u svakom realitiju, kad mi se spava, ja da spavam. Koliko god to koštalo, da košta. Tako je. I spreman sam da mi se odbije. I zaslužio sam da mi se odbije honorar, jer je to tako pravilo. Ali ja protiv sebe ne mogu. Ne. Jer ja sam takav. I ne treba. Što se toga tiče, znači tu to smo rešili. Za sastanak, svi znaju da ja na sastanku u svakom realitiju ne mogu da izađem. U jednom sastanku, na jednom realitiju je bilo 100 eura cigara, meni je odbijeno 5000 eura od honorara. Svaka cigara je bilo voditelj, kaže 100 eura cigara, ja samo kažem, pušim pljugu od 100 eura, piši. 5000 eura mi je odbijeno. Ja sam takav. Vi možete kogod hoće isto to da radi, to košta. Ako neko radi što hoće. Mene ne zanima. Ja, što se tiče ostalih, ja, ko je inteligentan, kapira da ja glumim bad guy-a. Mi što radimo, ja, Bora, Bane, mi smo loši momci. Jok, ne kapiram. Za razliku od nekih koji pričaju, ja sam pošten, ja sam dobar, a on radi loše stvari. To narod vidi. A mi pričamo, mi smo sa ko uhtat kockaricu. Znaju svi, Janjoš i ovi, da mi igramo protiv dva na jedan. Isto. I oni nose 100 dinara kad odnesu, kad poklope. A mi nosimo samo 50. Znači imaju njihove, hoće li da bacaju ili neće. Činjenica je
da kuća dobija na dugo, jer uvek igramo ja i Bane, ili ja i Bora, ili Bane i Bora. E sad, vaše je ko će da igra. Razumeš? Znači, mi glumimo tog malo mučke, delboj, ovo... Čekaj, Mika, da te pitam, sad to tema, sad ime ste prekrivali. E, hoću da kažem... Tema kockarnica. Imaš pravo pričati. Imam pravo da pričam. Ali ja nisam imao pravo da pričam. Ovoga što, znači, ne možeš da uvrediš više, ceo kolektiv, kako brate, eto, dok sam ja vođa, ne možeš. Druže, mogu šta hoću. Ajde, kaži sad, jebite se svi, ja ću kažem raspušten sastanak, ja idem da pušim cigaru. Ti se niste bili pa. Ne možeš, ti meni ništa ne možeš. Što govori o tebi? Ti si prvi izašao, ti si prvi izašao, jebite se svi, kao. Ja nisam prvi izašao, ja mogu da kažem, ma prekidam sastanak. Nije bitno šta ko priča, bitno je da ćutiš kad se okrenu. Ti sad možeš da pričaš, ali ćeš čutat kad se okreneš. Kad se okreneš, veruj mi. Zato sad skačeš bez veze na mene, zalećeš se za koji te kuješ. Udaraš kao vrana u smrzlo golo, ne možeš mi ništa kraviti. Zato što ne možeš, razumiješ ništa. Ona ti kaže, ovako ti pokaže, igra s tobom DJ-a. Nisi mi jasan, druži. Što sad mene si prekinu, rekao s čutaćeš. Miljane, dozoviš. Stvar je u tome što smo mi otvorili privatni kazino i ja se moram da se naspavam. Zato. Razumeš? Pa sam zakasnio. Sad se sad prdaš, Miki. Halo, da. Nije to problem što si spavao. Ne. Problem je što si nekim ovdje spremao da jedu, da ne ostanu gladni. A ti znaš kome da si spremao da jedu. To je problem, pravi. Dobro, ne. Ti znaš kome, u koga se zaljubio i kome se spremao da jedeš. Vidi, nek bude da sam ja zaljubljen, eto i to u redu. Svi znaju. Nikad ovako nisi cveto. Gledaoci znaju da Milina se gleda drugovi, da se zezamo i to je to. Ja sam čovjek koji nema problem ovdje da se... Čo, ne, maco. Čovjek u realityu kad se... zaljubi. To znam da si suneredio, da ne možeš Miki, ako ćemo kazira, pitaj kolegu sa koliko para je ostao. Ja, Boro, to znači da imaš honorar čim su kaznili budalo. Ma nije to, bre, pusti mi budalo. 30.000. Ne, Bora će da peva. Ja ću sad zbog vas, da vas ne bi više iritirao i ove kojima ne vole, otiš na jednu cigaretu, ali se vraćam odmah. I molio bih Miću i Marka Miljkovića, na koje sam jako ljud, da od sada bude čim čuzno na svaki sastanak. Ja neću da kršim pravila, ja ću se trudim. Ti ovako, sve me drmaj, kaže, ustane, zvonilo je. Molim. Adriana Dabetić Guzija. Ja ću doći da treba da probam. Adriana Jackson pa Mić. Ja ću samo, ako kažeš si spavanje tiče, znači ja sam spala iz razloga što ja već dve godine imam pritisak 150-100 svaki dan i pijem tablete koje pijem za pritisak. Pijem kad mi nije dobro, imala sam dve svađe protekla dva dana. I znači ako mi se skoči pritisak, počinjem da se gušim, imam astmatične napade i pijem tablete. I zbog toga mi se uspava i nisam čula muziku, rekao sam Saški baš. Tri dana, poslije uopšte muziku nisam čula kad ujutro, kad samo čujem zvono za pismo. Balade su bile pa zato. Nebitno je. Tako da, ono, mislim, ne veze, kaznili su me, to je okej, ali kažem samo, to je razlog s tome. Ja uvek ustrajno ustajala sam, kad sam došla, sam svaki dan šminkam se ovdje pre svih, nego što premaju što svi ustanu. I ja isto. Tako da, to je bakšu što će ti jadnju uzdati kad izađe u kapacu. Jackson, da ćemo, ajde. Da će Kiraj. Sada će mi će kad zvani je žaljeno. To je dopredi, Adriana. Šta? Samo se vi tako razpati. Ja ću to da dopredi. Ja bih samo zavolio da taj... Tišina! Da taj... Tri puta! Žiža, molim. Žiža, bre, samo priča, Žiža! Ja bih samo... Samo pričaš! Ja bih samo zamolio taj... Pričite na mene! Vi se niste omiljeni. Žiža! Slučajno! Ja bih samo zamolio taj cinizam. Kada počnemo da pričamo, ozbiljni pričam, onda se... U nedostatku argumenta to da se hvatamo kao u šali. Znači, gospodo draga, kad pričamo, onda pričamo, možemo kad šalimo, šalimo se. Ovo stoti put radimo. Kada treba jedan drugo da nešto kažem, mislim da počne pričati kao zajebancija. Miki je s... A došlo je, znači, do ozbiljne priče. Janjuš isto tako ima isto tako tu priču, kada nešto počne ozbiljno, on to okriša zajebancija. Dobro, Mićo, ja samo da ti kažem. Ne, sad ja sam rekao, ja... Samo da znam. Nije ni moj, ni tvoj, okay. Niči prvi hoće ja spava koga će kao okay, znam. Ne, ja samo... Po meni to. Ja samo pričam... Kad ću ja, brad? Znači, ja samo kažem, ako je Miljan našao za shodno da kaže da ga u ovom momentu zaista ljute neke stvari, da smo išli te stvari, da čist, znači, završimo u tom tonu. Ne može svak da kaže kada šta. Ne može Jelena Golubović da na svaku priču ima repliku. Replike kada se neko prozove. Ako mentalni kad mi kaže da ću da imam repliku. Si normalan. Ja ću da imam repliku kad ja hoću. Replika je samo kad o tebi neko priča. Naravno, ako ja pomenem Matoru iz Zagreba, da ću da skočati. To je normalno. Da je nepravda, ja ću da skočati.
Jelena, Jelena, molim te, Saša, ne znam. Replika je riječ. Replika je riječ. Kada ti u diskusijama si spomenut i nakon toga imaš pravo da to demantuješ ili ne. A komentar je mišljenje o nečem izlaganju. To treba da bude poslije zadnje svega. Ako ćemo tražiti, onda ne smiješ nikom ništa. Ako što se Milja našla za stvarno da kaže da je ljud zbog ovoga, pus da kaže. A nemo da se miješamo da pravo od toga cirkus. Znači, što je, ja sam rekao danas, da. Ja sam ga jedini prozvao, jedini sam rekao, Milja, nemoj to da radiš. A svi vi meni kažete kako mu priča i dosada ne. Onda ove čutite pred toga šprnju. Pa kažete, kad se ovo kažete u oči. Pa govori mu svaki dan. Kada? Šta zvije? Pa sam ti sto puta rekao da ne možeš govoriti od njega. Ovdje. Pa zna, učutkujemo ga. Ja sam rekla malo. Prekinu sastanak. Zato što sam ja rekao Miljanu, nije u redu da kažeš, to je moje mišljenje. I što sam tako rekao, Maci, Maco, nemoj da vređaš ljudi koji došli ovdje. Samo, nikim znam. Samo, tišina. Znači, moje mišljenje je bilo jutros, da ne može Maca da vređa ljudi koji došli ovdje, da su oni nebitni. Isto tako sam rekao Miljanu da nije u redu da kaže to za nas. To je moje mišljenje. On ima svoja, nema svađe, to su više. Maco, to si rekla. Znači, ja opet kažem da... Ne, nisam tako. Alo, narod vidi ko je bitan. Ali vas molim, nemoj da kad dođe dozvoljni tema da pravimo onda kroz sarkazam jedan cinizam koji je najgori. Onda ti ja kažem... Jebe ti mater, usta baš... Ja sam rekao fino da to govorim za 20 godišnjake koje su upriljale krevet i špiglu na koji se ogledaju i to je dokazano njihove prljavštine. To je njihova spitanje. To ne mogu da kaže za nju, ni za nju, za nju. Da kaže za nji. A za nju sam rekao, kada je bilo u nerežnje krevešta, bilo žiža, sarkazma. A ko će da pomože, to kaže. A ne cipa rapa rapa, pipi rapa je zveće drugo. E, Soka si došli oko Anđelu, nema ovdje da prospa so zato što je to je mukro onaj batak. To se smije, biću, je sad to smiješno, da, sad je to smiješno. Sad nemaš ni batak ni so. Nije batak, više je zbog sira. E, pa on... Nije nito problem. Batati su mi se smučili. Matora više nima na ljubavni problem, nije bila ni za šta. To treba da se danas ispegla, matora je raspoložena. Ali traži lazu nečemu drugom, ali je raspoložena danas. Zato će biti sve u redu, okej. Ali ljuta na mene, kad nije u redu, samo s njeno damom. Onda se kriv ja, što stoje naočar ovako. E, zato sam... A matora to prizna. Ja, pa koga? Okej. A pojedin, a jedna moli... U pravu što je to rekao, znači, u svakom momentu pričaš i ti se miješaš. On isto meni, ja sam mu rekao, rekao sam Egon, to sam 100 puta rekao. Znači, to, ja mu kažem pučko, kao si drugo. Ali ti ne daš, a ti ne daš nikome, a ti ne daš nikome da kaže ništa, nikome od nas. Nikome, zaista. Kad ti nisam nada kaže što hoće? Ti kada? Evo sad, evo sad. Evo sad, evo sad. Pa sve da završi. Ne, jednu daš, ne daš drugima. Ja bi se zavrino. Evo replika na to što ti kažeš. Jelena, samo sekundu. Daj sam ja, Mićo se obraćam. Mićo, da sam ja jučer rekao da je jučerašnja igra istina za nje bila. Jučer je prvi put stiglo, samo zvono bez pisma. Znači, to znači da je Zadrug ostao bez komentara. Pa prva si ti postavila najgluplje pitanje. Pitala si devojku za nešto što znamo svi i publika. Prvo. Pa šta prvo? Pitao sam kiju pitanje. To je dobro pitanje, bilo i ja priznajem. Andrija, sam pitala zato što znam dva sata što je govorio o Zorani. Slušala sam je. I onda su se odjednom izmirili i zato Zorana je jučer govorila u dve rečenice. Zato što je ona jedno rekla u sobi, drugo Zorani i Zorana njoj. Šta sam jedno rekao, šta sam drugo rekao? Zato sad jučer postavlja pitanje za mene u kući. Ja nisam rekao ništa, Zorana, zašto sam ja rekao? Svaki komentar ovdje, kao što Bora ovo priča. Ja sam imao konflikt s njim i sa... Ja sam rekao ponovi, seriti, sa Borom. Rekao sam sinoć Bori. Svaki
svaki put kad bude se čenjali će da ustane Nestor. Bravo, pa to je kultura koju radiš iz kuće. Starija sam od tebe, kažem da sam materija godišta tvoje mame. Eto kako pričaš, to je nevaspitanje. To je nevaspitanje. Gdje bi odje, stani bi. Gdje bi, nek se neko...